Ovdje ima hleba, ovdje ima svega. Dođi ti što se stidiš, kosovsku kuhinju da vidiš. Pozdrav drugari i dobrodošli u još jednu epizodu Klošarske kuhinje. Znam da ste se oduvek pitali šta je to Vegemite. A danas imamo priliku da to saznamo. Tako što ćemo napraviti Vegemite sandvič. Za Vegemite sandvič potrebno nam je tegla Vegemita, 2 parčeta hleba, malo putera i obavezno malo kačkavalja. Naravno, pošto je hladno danas, mi ćemo da tostiramo naš hleb, da nam on bude hrskav i ukusan. Recimo stavimo toster. I stavit ćemo 2 parčeta hleba, taman koliko je meni dovoljno. Dok čekamo da nam se hleb spremi, mi možemo da pročitamo malo na tegli šta je zapravo Vegemite. Pravi se u Australiji od 1923. I pun je B vitamina za vitalnost. Ima vitamina B1, B2 i B3. Ne samo jedan, nego 3. I jedan mali. Folat. Znači ima 3 vitamina i folat. B1. On je za mozak. B2. On je za nervozu. B3. On je za energiju. I imate folat koji vam pomaže da se borite sa umorom. I znam da ste se uvijek pitali da li je kengur napravljen od Vegemita ili Vegemite od kengura. Danas ćemo da saznamo da je zapravo Vegemite napravljen od kengura, kao što vidite ovdje na etiketi. Šta dalje možemo da vam kažemo? Ostavit ćemo ovdje sliku da vidite koja je njegova nutricionalna informacija. A naravno možete da zapratite Vegemite na Facebooku, ako vam se to sviđa. Ajmo da pogledamo naš hleb. Vreme je da ga okrenemo. Čekaj. Hleb će uskoro da nam bude gotov, tako da možemo da pogledamo još malo našu teglu. Ova tegla sadrži 380 grama, mada Australijanci koriste mnogo veće tegle nego što su ovo. Ovo je neka tegla za izvoz. Inače se pakuju mnogo većim teglama. Da vidimo kad je istek roka ovome. Decembar 2017. Decembar 2017. Tako da njemu je rok već istekao. Biće još ukusniji. Sada kad nam se hlebić bliži kraju, priđite bliže pa ćemo da ga namažemo Vegemiteom i da to probamo. Prvo ide malo putera. Hleb treba da bude ovako hrskav dok ga mažete. Sada ćemo da stavimo Vegemite. Kao što vidite, on je dosta tvrd. I
treba da se nanese samo malo, naročito ako ste početnik. Znači ovako brzim pokretima, pazite da nam ne ostave slučajno negde grudvica, se ne bi iznenadili posle. Nanesite ovako vrlo malo Vegemite. Može još malo. Ovdje smo mnogo stavili. To će da bude baš jako. Sad ide parče sira preko. I naravno, Vegemite najbolje ide uz čaj. Sada ćemo to da sve da probamo. Dosta je slan. Morate da pazite kako ga namažete. Ne sme mnogo. A ovako malo je ukusno. I naravno, sve je dosta suvo, tako da treba malo čaja. Znači nije nikako slatko. Slano je, samo se stavi malo, najbolje ide na tost, sa malo sira preko i uz čaj. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se sljedeći put u Klošarskoj kuhinji. Ćao!